Čaj je tu, nadam se ste i vi pripremili čašće za čajanku u 17 časova ili kako bi Englezi rekli 5 o'clock u 5 sati, dodušno to malo zvuči ovako mondenski, ali danas, pošto smo svi u istoj muci, da govorimo korona napala, svi smo i mondeni, i seljaci, i građani, svi o isto mislimo, kako da ublažimo ove dane. Eto, Izdavačka kuća Laguna i banka Intesa su napravili zajedničku akciju pod nazivom Čajanka u 17 časova. I ja sam jedan iz porodice pisaca Laguninih, eto ja sam zadužen da vam pročitam danas nešto kao što su prethodnih četvrtaka radili moje kolege. Ja sam se opredelio ne za odlomak iz nekog romana, nego za odlomak jedne zbirke priča koja se zove Muškarac u izvesnim godinama. Pretpostavljam da će mnogi prepoznati sebe, mnoge će prepoznati sebe, pošto je priča se više odnosi na žene. A zašto se odlučio za humor? Pa zato što mislim da nam je humor danas potrebniji više nego ikad. Evo, počnem polako sa čitanjem priče. Neko će se odljutiti, neko će reći u pravu si, neko će se prepoznati, pa će reći vidi kako nisam znao da sam ovakva. Kako, pa da ovo nisam znao da sam ovakva, pa i to je moguće danas, ne znam da se često što, ko je muško, ko je žensko, ali ja počnem sa čitanjem. Naravno ogušena, nasmejana, brižna, agresivna, čak i kad je nežna i verovatno najinteresantniji tip žene poznat kao neka jaću. Taj tip žene se razvija od malih nogu, praćenjem svega što čini majka, pa kad uđe u brak, na istovetan način tuši i davi muža, kao što je to radila njena majka njenom ocu. Stalno je umorna, neispavana, ali blago osmehnuta. Kad on uzme usisivač, sreća što je najzad smislio kako bi mogao da pomogne u kući, ona u nezvereno uleće u sobu, otima usisivač uz blago izgovorene reči, neka ja ću. Onda on krene sa cegerom na pijac, ona ga stigne na stepeništu, saplete ga i saplete se, otme ceger i blago ga prekori, neka ja ću. On bi želeo da lepi tapete, on bi želeo da zameni gumicu na česmi, on bi želeo da donese televizor sa popravke i ako ga tamo nije odneo, jer se u kući zna ko je za to zadužen. Što god pokuša, sačeka ga neka jaću. Dobri su dete. On bi nekako želeo da pomogne. Napuni kadicu vodom, ona prospe vodu pa ponovo napuni kadicu. On uzme dete, ona ga otme. Neka jaću. Vrtić, obdanište, škola, roditeljski sastanci. On obuče odelo, krene, ona proleće pored njega, još uvek trese ruke sa kojih se vide ostaci brašna, jer je upravo mesila testo za hleb. Što god da je pokušao da uradi, ona ga štedela, pazila, mazila, čuvala i sačuvala svojim neka jaću. Živjeli su dugo i srećno, imali troje dece i šestor unučadi. Jednog dana on se razboli. Ženo, lepo smo živjeli, pa je došlo vreme da se rastajemo. Smrt je zakucala i na moja vrata, reče on pomiren sa sudbinom. Neka ja ću, reče ona, i umre umesto njega. Živio je tako nesrećnik, sam i neutešen. Kad je napunio 136 godina, provodi se posle rođendanskog slavlja i odluči. Dosta je bilo, došlo vreme da se mre. Legne u postelju, prestane da jede, pije i diše, ali smrt ne dolazi, on je ničak, ne ume sam da umre, jer smrt je ipak individualna stvar. Tada se javi spasonosna ideja. Oženit ću se ponovo, valjda će ovoga puta imati više sreće u izboru bračnog druga. Njegovu neopreznu misao stiže glas iz zemlje, neka ja ću. Eto, to bi bio odlomak iz te priče i snige Muškarac u izvesnim godinama, čitam sa kompjutera, pošto na Zlatibor nisam poneo svoje knjige. Dakle, još jednom, ovo je Čajanka u 17 časova, 5 o'clock, zajedno Izdavačka kuća Laguna i banka Intesa, sad možemo na miru da popijemo čaj. Živeli!